Gospođo Najdanović, evo sam finiš pred početak nove školske godine, aktivnosti u školi redovne, reklo bi se kada nema đaka. Imate vi svoje obaveze i mimo realizacije nastavnog plana i programa. Ajde da pođemo od one možda malo ružnije strane medalje. Sigurno ima đaka koji su negde na popravnim ispitima ostajali ili ih nije bilo. Čime se hvalite ovog leta? Pa bilo je nekoliko đaka koji su na popravnom ispitu ove godine, pripremna nastava za njih kreće, škola je uveliko krenula sa pripremama za novu školsku godinu, preko sednica nastavničkog veća do pravljenja planova, redovne nastave, van nastavnih aktivnosti, planova timova, odeljenskih veća, odeljenskog starešine i svega ostalog što je neophodno za nesmetani normalan početak nove školske godine. Trenutno u školi imamo seminar, obuku za korišćenje interaktivne table. Prvaci su se upisali, pretpostavljam, hoće li tu biti još nekih izmena na samom početku školske godine i koliko prvaka broji osnovna škola 8. septembar? Prvaci su se upisali, nekada se dogodi da i u avgustu dođe neko dete, međutim i ove godine nismo imali taj slučaj, međutim dovoljno, prvaka se upisalo još do kraja juna, tako da će škola imati 5 odeljenja, koliko je izašlo u 4. razredu. Takođe u 5. razredu imamo isto 5 odeljenja i ove godine nećemo zatvoriti ni jedno odeljenje u matičnoj školi. Dolazi do zatvaranja jednog odeljenja u selu zbog toga što su deca otišla u drugi grad. Kako stojimo brojčano kad su sela u pitanju? Koliko prvaka? Kada su sela u pitanju, imamo vrlo malo prvaka, imamo Poljskoj Ržani i Sukovu, negde njih desetak, ali to bitno ne remeti broj odeljenja. Jedino u tom jednom selu gde su nam deca otišla u drugi grad, zatvaramo odeljenje i pojavljuje se jedan učitelj, tehnološki višak, međutim, otvaramo još jednu grupu produženog boravka, tako da tehnoloških viškova, ja se nadam, neće biti. Još uvek nismo dobili odobrenje Ministarstva prosvete, međutim, ja mislim da će biti zbog toga što je uslov da učitelj bude tehnološki višak, ne ispunjavamo sve te uslove, tako da na kraju tehnološkog viška neće biti i ovom prilikom pozivam roditelje da upišu svoju decu u produženi boravak, znači sada ćemo imati dve grupe i deca će moći ovde da uče, da se druže i igraju celog dana. To je interesantno, sve škole negde pribegavaju i ukazuje se potreba za tim produženim boravkom. Da. Prošle godine je otvorila škola Dušan Radović, a škola Sveti Sava ima produženi boravak. U najavi je da je u planu to i kada je osnovna škola Vukaradžić u pitanju, ova škola ima produženi boravak. Kakva su vaše iskustva? Koliko je to negde roditeljima potrebno? Pa to jeste olakšanje za roditelje, pogotovo one koji su zaposleni, da deca budu ovde, da završavaju svoje obaveze koje imaju, da se druže sa ostalom decom, da posle toga odu na nastavu ili da posle nastave budu u produženom boravku, imaju vrlo smišljeno slobodno vreme. Ja mislim da je to nešto što je jako dobro u ovom periodu, u ovom tempu života i rada i radnom vremenu koje roditelji sada imaju, koje je osmočasovno, a ponekad i mnogo, mnogo duže. Da li se to odražava i na uspeh učenika, s obzirom da on negde ovde i pod kontrolom i uz adekvatnu pomoć savladava te neke obaveze koje ima van škole? Da li to doprinosi poboljšanju njihovih uspeha na časovima i uopšte generalno? Neku posebnu analizu gde bih ja mogla potpuno pouzdano to da vam kažem nemamo, ali pretpostavljam da to sigurno doprinosi boljem uspehu dece. I pogotovo kod učenika prvog razreda, prilagođavanje na školu, na školsku sredinu, razvijanje nekih socijalnih i emocionalnih karakteristika koje su jako važne.